Tromseu i danju može da se uživa u polarnoj svetlosti, u najvećem planetarijumu Norveške. Ovde se svakoga dana održava šou pod nazivom Iskustvo aurore. Oko pola sata traje projekcija fascinantnih snimaka tog prirodnog fenomena. Uveče, kada se u Tromseu smrkne, grad postaje nemiran na neki poseban način. Veliko uzbuđenje zavlada među turistima. Autobusima se voze na obližnje lokacije sa ciljem da otkriju polarnu svetlost. I Karina Weinschenk svojim kombijem svake večeri ide da traži polarnu svetlost. Nema garancije da će je i videti. Potrudit ću se koliko god mogu. Uvek se odlazi na neko mesto van grada. Mesto gde je tama najgušća i gde nema oblaka koji zaklanjaju vidik. Pri fotografisanju jedno je najvažnije. Morate se dobro pripremiti. Najpre treba izoštriti brdo, a ono je daleko. Znači, ako ne namestite oštrinu na beskonačno, izoštrite brdo. Jer ako se ono dobro vidi, vidjet će se i polarna svetlost. Fotografije Karine Weinschenk. Ovakvi motivi podstiču ambicije drugih učesnika. Gotovo svakome je u početku potrebna pomoć. Postavite oštrinu na beskonačno, ali ručno. Osvetljavaj 2,5 sekunde. Ni 2,8 nisu loše. Treba se naoružati strpljenjem i sačekati najvažnije, polarnu svetlost. Ako je nebo čisto, ponekad se vidi polarna svetlost, a ponekad ne. Može da traje i samo 5 minuta, toliko je trajala najkraća polarna svetlost koju sam ja videla. Ali može i cele noći, može i samo par sati ili pola sata. Oko 200 km južnije u akciji su i drugi ljubitelji polarne svetlosti. U saonicama koje vuku jeleni. To su izleti koje nude lokalne agencije. Trenutno je nebo oblačno i pada sneg. Pada sneg, pa se ne zna šta će se desiti. Držimo palčeve, prekrstili smo se, bajali, pa se nadamo najboljem. Sinoć smo se takođe vozili saonicama, padao je isti ovakav sneg. Ali u jednom trenutku oblaci su se razišli i ugledali smo slabu polarnu svetlost. To se ne može predvideti. Najvažnije je da budete na otvorenom. Vožnja saonicama je završena. Ovde danas nema polarne svetlosti, ali mnogi turisti rade isto što i ova porodica iz Australije. Rezervišu više vožnji. Došli smo u Norvešku da bismo videli polarnu svetlost. Zato smo proveli nedelju dana ovde u Tromseu i do sada smo imali 3 noćna izleta. Svaki je bio drugčiji i videli smo svetlost. Bila je spektakularna. Uživali smo u prizoru. Putovali smo i saonicama sa psećom zapregom. I Karini Weinschenk je večeras potrebno strpljenje. Ona je sa svojom grupom prešla gotovo 360 km i na kraju se trud ipak isplatio. Uvek sama fotografišem polarnu svetlost jer mnogi imaju samo digitalne fotoaparate i ne mogu da snime kvalitetne fotografije. Zato ja uvek napravim nekoliko snimaka i posle ih elektronskom poštom šaljem onima koji imaju samo digitalne aparate ili nisu mogli da fotografišu. Lovci na polarnu svetlost su sa Karinom Weinschenk stigli do finske granice. Posle 8 sati će ponovo stići u Tromse u 3 ujutro.